Zdravo svima, ja sam Kosta Marinković. U nekim od prethodnih snimaka smo govorili o osnovama postavljanja skloništa, kao i osnovama paljenja vatre. Ono što sam mislio da može sljedeće da bude kao tema jesu alati. I prvi alat koji bih pomenuo jeste nož, jer to je upravo alat koji uvek nosimo sa sobom kada pođemo u prirodu, tu je na pojasu. Današnji video je posvećen početnicima koji nemaju iskustva u korištenju noža i potpuno bazično korištenje tog alata. Prvo o čemu bi trebalo da pričamo jeste izbor noža koji ćemo koristiti. Ono na što bih htio da se fokusiram jeste bushcraft, a ne preživljavanje, jer nećete koristiti isti nož za bushcraft i za preživljavanje. Obavezno je da takav nož za preživljavanje bude, na engleskom se kaže full tang, što znači da je čelik izgrađen od oštrice do samog dna noža, znači da je kroz celu dršku napravljeno da prolazi čelik, da nije ubačen samo recimo od ovde, jer onda u tom slučaju može se desiti da pukne ukoliko imate neke teške zadatke koje imate da zadate svom nožu. Verovatno bi i oštrica, odnosno sam ovaj deo sečiva bio nešto duži, tako da bi mogao da zadovolji i neke druge zadatke, a ne samo za rezbarenje i ono za što biste nož koristili u nekoj bushcraft verziji. Kada pričamo o bushcraftu, uglavnom nam nož treba da nešto deljemo, da nešto rezbarimo, i upravo za takve stvari kada hoćete da rezbarite postoje noževi koji su specijalizovani za to, koji imaju kratku oštricu, tako da možete lako da manipulišete sa njima, koji su tankog sečiva. Ovaj čak je ovde i debeo, budu još i tanji. Može biti neređajući, može biti ugljenični čelik. Ugljenični čelik je lakše na oštriti, ovaj neređajući čelik je lakše za održavanje, ne morate previše da mislite o svom nožu. Ovo bih rekao da je nož koji biste nosili kao drugi nož specijalno za rezbarenje, tipa ako ste pošli na neki odlazak u prirodu, kampovanje i planirate da izrezbarite kašiku dok ste tamo, ovaj ćete nož poneti kao drugi. Nož koji biste mogli da nosite kao prvi, a da ga koristite i za rezbarenje, je nešto poput ovog noža. Ovo konkretno je Bahco Laplander koji je došao uz Laplander testeru koji sam kupio. Liči dosta na Mora noževe. Mora noževi su inače jedni od najboljih noževa koje možete da dobijete solidan kvalitet za jako male pare. Izgledaju vrlo slično ovome. Uglavnom su karbonski čelik, ovo ovdje je sad neređajući čelik, i imaju ovako gumiranu dršku i plastičnu futrolu o kojoj ne morate da mislite, odlične su. Dakle, nož bi trebalo da ima neku svoju dužinu, ali da nije predugačak. To bi bilo negde oko 10 cm dužina sečiva kada pričamo o noževima koje koristite za bushcraft. Odnosno, na engleskom se to mnogo lakše razume kada se iskoristi ta reč, jer craft znači umeće i podrazumeva da ćete nešto praviti sa tim nožem verovatno, i za takve stvari je mnogo pogodnije kada imate nešto kraću oštricu nego da sada imate dugačak nož kojim ne možete sve to da uradite od tih zadataka. Pomenuo sam Mora noževe, mislim da se izgovara Mora kniv, pun naziv. Ovo ovdje je model koji nosi ime 511. Najpopularniji Mora nož mislim da je Mora Companion. Vrlo pristupačan nož što se tiče cene. Ovaj je još jeftiniji, ovo je negde oko 1000 dinara je ovaj nož. Uopšte nije skup, možete ga naći kod nas. Mislim da ovaj nož nije full tang, da ide negde do polovine drške sečivo, tako da naravno nećete ga previše opterećivati sa nekim težim zadacima, ali za rezbarenje je odličan i može da završi svaki potreban zadatak. A ovaj konkretno model je odličan za početnike zato što ima ovde ovaj gard za prst.
da kažemo štitnik, tako da dok nešto radite prst ne bi trebalo da može da vam sklizne na oštricu, tako da ne možete da se povredite. Namjerno ima u više boja, ja sam namjerno uzeo žutu zato što je nož sam kupio sa idejom da mogu deca da rade sa njim, a kada se ovo izgubi negde u prirodi, ako im ispadne sa ranca ili sa pojasa, vrlo lako je uočljiva boja da se nož potom pronađe. Ok, da, i nož koji ja nosim sa sobom uvek je F1, odnosno Falkniven. Ovo je nož koji je osmišljen 90-ih za pilote švedske avijacije. Švedska je kompanija koja pravi nož, ovo je narđajući čelik, laminirani nož. Dužina mu je odlična za sve zadatke koji su meni potrebni za bushcraft. Pritom ima debelu kičmu, tako da može da se koristi za cepanje drva, o čemu ću pričati u nekom narednom videu, kako možete koristiti nož da precepite drvo. I ima oštru ivicu na kičmi, tako da može vrlo lako da se koristi u kombinaciji sa kresivom za paljenje vatre. Postoje 3 pravila kojih prvo treba da se pridržavamo kada se nož koristi. Način na koji ćete držati nož, opet da napomenem, pričamo o početnicima. Ovo je sada uvod u korišćenje noža o čemu pričam. Neko ko već barata nožem jako dugo, naravno da će ga hvatati na svakojake načine u zavisnosti od potrebe, ali kada su u pitanju početnici koji tek kreću da rade sa nožem, ako podučavate decu ili ste starija osoba, ali nikad se do sad niste bavili nekim rezbarenjem, ono što preporučujem, što bi bilo pravilo, jeste kada se nož drži da bude čvrst hvat kao kada stegnete pesnicu. Ovo je siguran i bezbedan hvat da ćete nož koristiti najbezbednije moguće. Nema potrebe da ide prst jedan gore ili prst drugi gore, ne sečemo biftek, radimo nešto u šumi, hoćemo bezbedan hvat. Dakle, prvo i osnovno kako se nož drži. Zatim ono o čemu hoćemo da vodimo računa jeste bezbednosni krug. Na engleskom kažu blood circle, zato što ukoliko neko uđe u vaš bezbednosni krug i vi nešto baratate s nožem i zakačite ga, možete se desiti da posečete tu osobu, da ta osoba prokrvari, eto odatle kao krug smrti ili kako ja bih radije rekao bezbednosni krug. Znači da niko ne prilazi vama toliko blizu da možete ga dohvatite kada ispružite ruku i držite nož. Dakle, dužina vaše ruke i sečiva koje držite u ruci je bezbednosni krug u koji niko ne bi trebalo da uđe ko je pored vas, ili ako je neko tu, vi bi trebalo da se udaljite, tako da su svi bezbedni. Treća stavka kada je u pitanju vaša bezbednost jeste trougao smrti, odnosno misli se na trougao koji vaše noge ovdje prave, to jest ugao koji vaše noge prave, jer ukoliko nešto radite sa nožem u toj regiji, može da se desi, opet ako niste dovoljno vešti, ili čak i oni koji su vešti desi se da pogreše, da malo jače napravite pokret i da isečete sami sebe, što može bude jako nezgodno, jer ako zakačite femoralnu arteriju, to su obilna krvarenja koje je jako teško zaustaviti, tako da u tom slučaju hoćete ili da radite ispred tog trougla koji čine vaša kolena i međunožje, ispred, ili još bolje i sigurnije sa strane. Kada nešto radite, da se to radi sa strane. Dakle, to su 3 osnovna pravila kojih bi trebalo da se pridržavamo. Nož se drži tako što se drži kao da ste stisli pesnicu. Vodimo računa o krugu bezbednosti i vodimo računa o trouglu smrti koji čine kolena sa međunožjem. Hoćemo radimo van tog trougla. Ok, sada ćemo govoriti o nekim osnovnim načinima na koje možete rezbariti drvo. Prvo što možemo da radimo jeste da drvo koje obrađujemo bude statično, nož da se pomera i da tako skidamo materijal malo po malo. Najbolje bi bilo da to radimo tako što počinjemo da sečemo sa dnom noža,
a završavamo na vrhu. Jer onda koristimo pun potencijal noža i mnogo je lakše izvesti pokret i možemo da pravimo finija rezanja nego ukoliko bismo koristili direktan pokret. A ukoliko recimo sad hoćemo da skinemo sve ovo što smo ovdje izrezbarili, onda možemo da koristimo jedan pokret samo sa dnom noža koji ide pravolinijski i da sve to skinemo. Međutim, ukoliko hoćete nešto lepo i lagano da skidate, mnogo je bolje da koristite celu oštricu noža, jer tada zapravo nešto isečete, ovdje samo gurate i odvaljujete parče drveta umjesto da ga lepo sečete. Dakle, jedan način je da drvo bude statično, nož da se kreće. Drugi način koji možete da koristite gdje je nož statičan jeste da kleknete i da zaglavite ruku na svoje koleno, tako da je nož statičan, a ruka koja drži drvo se pomera. I ovako zapravo možete da napravite jako dobre i precizne rezove. Ne znam da li vidite koliko su fine i ovi rezovi kada se ovako radi. Ukoliko želite da isečete velike komade materijala, ono što hoćete da uradite jeste da nož, kako smo ga držali u pesnici, samo zarotiramo oštricu ka sebi, naslonimo nož na grudi, naravno oštrica od sebe, i drvo koje držimo u drugoj ruci. Sada šta hoćemo da uradimo? Hoćemo da pomerimo malo i nož, malo i drvo, ali nož ostaje na grudima i taj pokret radimo iz leđa. Hoćemo da leđima se otvorimo. Ukoliko radimo pokret iz zgloba šake, ništa ne postižemo, ne možemo postignemo tu veliku silu koju hoćemo. Radimo pokret iz leđa da bismo što bolje upotrebili nož kad hoćemo da isečemo velike komade. Ukoliko želimo da rezbarimo nešto jako fino i precizno, ono što možemo da uradimo jeste da koristimo palac ove ruke koja drži drvo i da sa palcem guramo nož polako. To je već, da kažemo, za nijansu naprednija tehnika. Kada se uvežbaju sve ove prethodne koje sam pokazao, možete da uradite i to. Može biti dno noža što koristite, a za one najfinije zadatke biste koristili oštricu gore. U ovom slučaju možemo jako lepo da kontrolišemo pokret noža i da skidamo po malo materijala, dakle jako fini pokreti. Dakle, da rezimiramo ono što smo rekli danas, neke osnovne tehnike. Kada koristite nož za neko obrađivanje drveta, drvo može biti statično, nož da se pomera, možemo nasloniti ruku na koleno za dodatnu bezbednost kada radimo, ili za skidanje velike količina materijala da radimo tako što je nož naslonjen na grudi i u tom slučaju kontra okrenut. Nadam se da će ovaj video nekima od vas biti koristan i da ćete nešto naučiti. Hvala puno za podršku koju mi pružate time što gledate moje snimke. Za dodatnu podršku zapratite moj kanal, a snimke lajkujte i komentarišite i delite ih sa prijateljima. Do sljedećeg viđenja.